Pored moje kuće raste crkva. Retko tamo odem. Ne volim od vere da pravim ritual. Mislim da Bog ne podnosi formaliste. Sveštenik se uvek lepo iznenadi kad me vidi. Njegova žena još više. Nije me, kaže, očekivala. Ona me doživljava više kao komšiju nego kao klijenta. Vera se ponekad ne može sakriti, kaže mi u šali. Ona me gleda očima starog pesnika. Ljubav ne podnosi definicije, kaže. Oprostite, nisam razumela vašu potrebu za promenu. Zapalite jednu sveću za žive, u deo koji se pali za mrtve. Bog će vam oprostiti. Deca rastu pokraj roditelja, kao pečurke posle kiše. Moju sobu ulazi vetar koji na tebe miriše. Moju staru mati je sve lakše rasplakati. Pored moje kuće raste crkva, bela kao vasionski brod.